Teodora, obećanje se ispunila. Da. Sutra te čeka finale. S tim što moramo konstatujemo dva različita seta. Se slažeš? Tačno. Danas veoma loš start s moje strane. Sa puno neiznuđenih grešaka. Na vreme sam uspela se skoncentrišem i vratim se u igru i dobijem prvi set. Inače, da sam izgubila, bilo bi mnogo teže. Tako da uspela sam taj prvi set da izvučem u taj breku i drugi već bilo mnogo lakše zato što ide o devojci, to je devojčici, malo mlađe od mene. Videla je da neću popustiti iako ona vodi, tako da mnogo je bilo teško za drugi set i vratno je malo i popustila ona na kraju. Ali ono što si rekla juče, ima dosta talentovanih naših igračica i Ostojićka, a i ova juče što si igrala sa njom, obe su interesantne. Jel? Veoma dobre igračice, malo različiti stil igre, ali jedna i druga sa puno potencijala. Dobro, sad se okrećemo onome što je sutra. Da. Ti si stigla da upira da bi pobedila. Da. Valjda ću svoje snove ispuniti za ovaj turnir. Da, došla sam da osvojim turnir, tako da sutra je finale i vidjet ćemo kako će biti. Ja ću se boriti i bolje će pobediti. Makedonka je po konstituciji slična Ostojićke. Jeste. Je li igraju slično ili kako igraju? Ima jako udarac. Da, nisam imala prilike toliko da vidim Makedonku. Par gemova samo pre početka mog meča sam pogledala. Ima dosta pametna igra, ima osjećaja i za drop shot i za višlju i kraću loptu, tako da vidjet ćemo. Kad budem došla na teren, znaću što da radim. Da. Reci mi, sutra ćemo da razgovaramo posle finala, tako smo obećali. Reci mi šta dalje posle Pirota? Iskreno vam kažem, nisam sigurna šta mi je u planu. Dolaze ova dva turnira u Beogradu od 10.000, a ako ne budem ušla u neki veći, u to vreme, možda ću odigrati, ali nadam se da ću uspjeti imati šanse da uđem u neki malo veći turnir tako kako bi mogla više poena da pokupim. Ali vidjet ćemo, nisam sigurna, sad ne mogu tačno da vam kažem šta ću igrati. Pirot ostaje u lepoj uspomeni i nadam se da dolaziš iduće godine treći. Da, nadam se da će desetka možda porasti na 25.000. Upravo tako. Da. Hvala ti lepo. Srećno sutra u finalu.